Nismo, krećemo za minut. Budete li zakasnili, cela stvar mi se izjalovi, zadaviću i tebe i tu tvoju šmizlu. Mama, rekla si u 9, još nema 9. Za 5 minuta da ste kod mene. Trina! Katarina, aj molim te, požuri, treba da budemo kod Grozda za 5 minuta. Ne dolaziš u obzir. Hoću da se spremim, neću da me posle ogovaraju sekretar i snajper. Šta je sad, mama, zvala si pre pola minuta? Kaži primadoni da požuri da nas nema kašnjenja, je li jasno? Je li on ustao? Pa nije, ali sad će. Stari je to vampir. Ma, samo se opusti, evo stižemo. Kako izgledam? Super, aj sad idemo. Na prezaka, 2 minuta. Juš, šta mi radiš? Na mišinu izaveš? Uključuj centrifugu. Ulazi ovamo. Čekaj, polako. Pušti mu, stani. Budao. Pa, ajde brže malo. Evo, ide. E, vi dok se dovučete... Pa, straka, da se malo picnemo, ni ljubiš još usto. Zato što sam u sinoć gurnula Benđus u čaj, da nam ne vileni kad ga nagazimo. Ljudi, moramo da budemo diskretni. Znači će da se uplaši i da zapali. A šta ako ta vaša diskrecija ne upali? A onda prelazimo na tvoje metode, pa nek ide život. Evo ga. Opa, dobro jutro. Dobro jutro. Šta je ovo, Božić, Uskrs, neka slava. A nije slava, ali će slavimo. Sedi, sinko, da malo popričamo. Ma za mene neka kafica. Biće, biće. Najčisto sam se komirao. Skokni, skuvaj kafu. Da nemate tu pivkan. Nemaju. Dobro, da čujemo o čemu se radi. Znaš, brate, nešto razmišljam ovih dana, kako vreme sve brže prolazi, kako leti, svega manje ima. Pređena stvar, Siniša. I onda se u jednom trenutku zapita, koliko, brate, furaš s to malo mađa? Šta malo? Ima više 3,5 banke, prezrela odavno. Onda je kaću. Mama, idem ja da spavam. E, nećeš, boga mi. Prelazimo na moje metode. Dakle, koliko se ti već ucaraš sa tom polovnjačom? Jel misli ona da se uda ili ne misli? Ne znam, nisam je pitao. 10 godina se drn da ti nikad niste pričali na tu temu. Pa nisam htio da je pritiskam. Pa Ljubiša, sin, nije normalno da u 38 živiš s mamom. Vidi ga, visok, lep, zdrav, prav, obrazovan, debeo, mlad. Ovaj tvoj brat Brabonjak nema ni 4 srednje, već ima 2 braka za sobom. E, izvini, ali to je bio moj izbor. Pa jeste da bi mogao da duvaš lepak legalno po ceo dan, ti si izabrao da postaneš obućar. Alkos i narkos. Ja sam mog Sinišu prihvatila tako kako meni, ne smeta, ne smeta ni vam. Dobro, broj ljudi, kakve to vezimo sa mnom? Treba da se ženiš, dete. Večeras da pitaš tu tvoju malu, šta ona misli, dža ili bu? Mama, ne mogu tek tako odjedno. E, onda pakuj svoje stvari, sikter i stana. Čekaj, brek, evo polako. Ljubiša, brate, vidi. Njen ćala ima 4 gajbe u Beogradu. 2 ćerke udoj ćušno im po stanu. Znači, i ovu tvoju malu čeka gajba, ali ne može da se uda ako je ne zaprosiš. Uvalio se u stan ko što se Siniš uvalio u moj. Pa udaj se što te boli uši. Ja da imam takvu šansu, ne bi 5 minuta razmišljala. Ti kad bi 5 minuta dnevno razmišljala, ne bi se ucarala samo sa oženjenim muškarcima. Što, moj prošli dečko uopšte nije bio oženjen.
Zato si ga i šutnula posle 8 dana. 9. Tišina. Ljubiša sine, uskači u taj stan, ekstra lokacija, solidna kvadratura, klimatizovan, zgrada s liftom. Mama, da ti hoćeš na jugi stan? Oboje. Znači ona tako i tebe nagovarala da me zaprosiš zbog Ajbe, jel? Maju, Ljubavi, ja sam to sam skapirao. Ne treba tebi niko da kaže da budeš đubre, jel tako? Savković i odoh na pijac, poljubac. Jo, Siniša, šta ti radi, dupe ti pomera. Što se prosidbe tiče, imaš dva koncepta. Mačo opušteno i intelektualno romantično. E sad, s obzirom na to da je otac džiber, kapiram da treba da je prosiš ono muški, opušteno, bahato. Kapiraš? Ajde, aj sedi bahato. Gde? Pa na kadu. Tako, ajde sad, ono, opusti se, raširi se, ej, namršti se malo. E, tako, ajde sad, počeš i se dole. Gde dole? Testi si, Ljubiša, testi si. Tu si muškarci radi. Slona, da li si normalno, ja sam profesor. E, pa drpaju se i profesori kada ih svrbi. Ne dolazi u obzir. Dobro, onda moraš da budeš znojav i štrokav. Ajde, skide tu penu, nema brijanja. Slučajno da si se tuširao danas, mora da oseti muški mošus. Moraš da pokažeš odlučnost. Če da kažeš nešto tipa, mala, misliš ti meni da rađaš decu? Ako misliš, odmah od popa. Ako ne misliš, mrš kod mame, koji ćeš mi? E, kaviraš? E, evo ti tekst. Kratko, jasno, romantično. Ima da se istupi kad je zapravo. E, to ne dolazi u obzir. Odlučili smo se za mačo varijantu. Ko je mačo? Ja. Silvana, mrš napolje, dovoljno je zbunjen i uplašen i bez tebe. Ej, dalje mi se... Ma šta ti misliš, mre? Rekao sam ti mrš napolje! Jel' vidiš šta je muško? Brazaru, ti to samo lepo da naučiš. Ima da pristane 100% samo kad osjeti malo tvrdo, razumeš? I razmisli za ona jajca. Moram da ti kažem da već duže vreme razmišljam koji je to sledeći korak u mom životu. U našim životima? U našim životima. Ja lično sam oduvek doživljavao porodicu kao ideal kome treba težiti. Kome treba da težimo. Kome treba da težimo. Naša veza traje već 10 godina i osjećam da smo spremni za još jedan korak dalje. Nadam se da ti, kao i ja, imaš potrebu da budemo jedna duša, a dva tela. Anđela, hoćeš li da se udaš za mene? Kako je bilo? Bez veze, mora da naučiš tekst. Malo se opustiš. Si se ukočio kao na republičkom takmičenju recitatora. Pusti se malo, kao ono da si u braku godinama, kapiraš? Slušaj, sestro, ona bar ima iskustva sa oženjenim muškarcima. Kevo, ne smaraj. Mora malo. Iako zablokiraš, kaži da ti se šora, mi ćemo biti u muškom WC-u. Što u muškom? Ako Anđela ide u klonju da nas ne zatekne. Jeste. Jel ti Brana ostavio sto? Jeste. A jesi mu rekao da oladi šampanjac, napravi štimung? Dobio detaljne instrukcije. Hoćemo još jednu, molim vas. Brano, čista desetka. Trudimo se, uživajte. Hvala. Jesi primetio da Brana nosi već treću turu piće u muški WC? Stvarno? Majke mi, da me nije sramota, tačno bi išla da vidim šta se događa. Idem ja. I donesi nam 20 ćevapa s lukom, šopsku salatu i malo kajmaka sa strane, da zamiriš. Može, odmah ide preko veze, skidamo sa žice. Dobrančilo, majstere. Ti, dobra ljudi, da ste normalni, posumnjale. Kako, majke? Zato što donose piće u muški WC? Znači, klopu. Ćevapi. Jel, možete malo da iskulirate? Ma nemoj, ti da krkaš roštilj, piješ piće, a nama šipak. Nemoš to tako. Stružalo pivu burazirom, mora malo se glocati. Znači, treba da odem tamo, progutam porciju za minut, pitam Anđelu da se venčamo, predložim ju da pređemo u muški WC na žurku sa mojom porodicom. Pod uslovom da pristane. Reci joj da su u muškom toaletu majstori popravljaju pisoar, pa im kelner donosi piće. Ajde. Ma, majstori popravljaju pisoar, pa im Brana nosi pivo. Kako je krenuo, još će ćevape tamo da im odnese. Otko znaš? Šalim se, mili, pa koja budala vijala u toaletu. Vidi, ja sam razmišljao o tome šta je sledeći korak u mom, odnosno našem životu. Vi kako je dobar, ajde glicni malo. I, porodica je za mene ideal kome treba težiti. I za mene, uzmiš malo. Naša veza traje već 10 godina. I moram u toalet. Opet? Opet. E, ljudi, zabagovao sam skroz. Ja sam lepo rekla da treba da idemo na mačo pristup. Ne laprdaj. Gde si stao?
kod onog dela 10 godina. 10 godina smo zajedno, spremni smo za napredak, za još jedan korak dalje. Daj mu govor. Mazni usput jelovnik, stavi govor unutra i pravi se da naručuješ dezer. Dobro. Ej, pitaj Brano kada će vapi. Kako napreduju majsteri? Radi ljudi ozbiljno. Pao mi šećer. Moram da pojedem nešto slatko. Gde sam vam stao? Da smo zajedno već 10 godina. Naša veza traje već 10 godina i ja osjećam da smo spremni za još jedan korak dalje. Nadam se da ti, kao i ja, imaš potrebu da budemo jedna duša, dva tela. Spuštaj jelovnik. Vadi prsten sa kola. Leko je. Ono potvrdno klima glava. Ustaje. Grle se. Ljube se. Što se to čuje? Otpuši li pisoar, poslavi. Gdje ovim stvarno nosi ćevape? Da proslave ljudi otpušili pisoar. Ma bit će sve u redu. Dobro, preneću im. I ja tebe. Mama. Šta je? Imamo problem. Anđelin otac hoće gala venčanje. 300 ljudi, sve pola-pola, ako nemamo pare da ispratimo sve propade. Pa da su zadušnice svaki dan. Ja ne mogu da skupim toliku lovu od jedne cvećare na Bežanijskom groblju. A kad si me rekla da otvorimo još jednu, niste teli. Kad sam rekla da ovaj treba da uči za kamenoresta, smijeli ste se. 300 gosti u koji kulov. E, što očekuješ od građevinskog preduzimača? Otkud ti znaš čim se bavi njen otac? Pa rekao mi Ljubiša pre 5 godina. Treba nam barem 10.000 evra za tu igranku. E, jel dobiješ trosoban stan u Miraz? Jedino da uđem u kredit. Ili da pozajmiš od tasta. Od Dobrivoja da pozajmi, pa to tek nema šanse. Otkud ti znaš da se on zove Dobrivoje? Bože, Kevo, što si dosadna, pa Ljubiša mi rekao pre 5 godina. Ništa, onda da otkažemo. Ne dolazi u obzir, nema otkazivanja. Imam ja ideju. Ali svadba mora da bude kod Brane. Zove mi Sinišu. Duvaj. Alo, sine, pali spačeka i dolazi. Imamo važan posao. Jel može ovdje kod tebe da sedem 300 ljudi? Tesno, ali dodat ću svadbarski aneks. Šta će to svadbarski aneks? Luksuzni šator na trotoaru. Je li grozno je se ti tu daješ? Ne zezaj, Brano, ženimo Ljubišu. Ovdje pravimo svadbu za 300 gostiju. Maša. Nabacujemo ti posao, ali mora da nam izađeš u susret. Koliko tebe dođe tanjir? 30 evra po osobi, sve u fulu, plus šampanjac i torta, somić, znači 10.000. Obično, kad ja dođem sa prijateljem da dogovaramo, njega ošuri duplo. Duplo? Ako njega ošuriš duplo, mi ne plaćamo ništa. A, razumem, razumem. A gde sam ja u toj priči? Kako gde si? Dobiješ posao vredan 10 soma. Hoćeš, nećeš? Hoću kako neću. Znači, 60 evra po osobi plus somić, ni evro manje, a? Pa rekao sam ti da hoću. Ej, udavi, Miran. Spremni? Ja spreman. Upamti, ti čutiš, ja pregovaram, jasno? Jasno. Mogu i ja s vama? Da voziš, može, u kafanu ne. Što? Prošli put Katarina htjela da me zadavi što sam te vodila kod Brane da čuvaš bratu strah. Ako ti ona da korpu, opet ćeš meni da sedneš na grbaču. A gde je Silvana? Neće da ide, nije joj dobro, kaže ženski problem. Na koga li je tako kenkala? Ajde pokret. E, nije što su moje, ali malo je takve dece ko što su moje čerke. Sve tri su smerne, skromne, poštene, pobožne, čestite, završile škole. Ove dve starije se dobro udale. Jedan mi je zet keramičar, jedan električar. Šta ti, sine, znaš da radiš? Ja sam profesor matematike. Nisam pitao šta si, nego šta znaš da radiš. Meni treba parketar. Ja o tome ne znam ništa. Au, sine, Anđel, ti njega baš voliš? Baš, baš. E, Anđelče, tatino, u šta si se uvalila? Dobro, ako je tako, pravit ćemo svadbu, trošak, delimo pola. Pola od mene na poklon da bio i stan. Nego, prijatelju, kolika je tebi ovdje cena, što se kaže, all exclusive? Sve to sredim, znate, presvučem sedište u svilu, zatim cvetni aranžmani, najbolji kuvar i najbolji muzičar. Nemoj da muljaš, nego koliko košta? Minimum 80 evra po osobi. Plus 2 sumića za tortu i šampanjac. Tereš, brate. Ali ako paše suparničkoj strani, paše i meni. Što se nas tiče, nema frke. 80 puta 324 plus 226, moj deo 13, a i po 12 da ne bude baksu. Meni nije, 26, baš fina cifra. I šta ima veze 13? Pusti sujever, jer nema, smo primitivni. U pravu si. Ja ti dođem 13.000, ti meni priznanicu i mir na Bosnu. Nego, prijatelju, te pitam, jel bi mogao ovaj tvoj luster da izdrži harmonikaš? I basistu i harmonikaš. Evo.
Ljubavi, molim te, ko Boga. Ma neću da čujem za momačko večer ne dolazi u obzir. Svoj si završio na ispiranju želuca u urgentnom centru. Ljubiša mi jedini brat, ko će ga vodi ako neću ja? Obećavam, neću piti. Daj mi samo somića, to je tri sukići. Ali pazi šta si mi rekao. Budeš li mi se vratio uroljam večeras? Letiš iz gajbe momentalno, ti jasno? Kako, šta ti je? Sokić, kafica, brana. No. E, gde ljubiš? U svojoj sobi. Zašto? Ništa, idemo na momačko večer. Vodimo ga Brane i ja malo na striptiz za muški. Strava, idem ja s vama. Ne može. Ovo momačko večer. Zovi Anđelu, pidi s njom na devojačko, ko će da te vodi. Idem sa onom smaračicom i njenim drugaricom iz crkvenog hora. Preću da ostanem kući da čitam ruske klasike. Nemamo s nama. Siniša, vama treba riba u ekipi. Šta da se pojavite vas trojca na muškom striptizu? Pa svi će misli da ste gej. Molim te, povedi me sa sobom. Znaš da ja umem da ćutim. Pa Katarina neće ništa saznuti. Ti? Pa ti ćutiš samo zato što ne možeš ničeg da se setiš. Prvo se obeznaniš od alkohola, posle privodiš oženjene muškarce. Pa to bilo jednom. To je bilo 100 puta, samo je jedan zaboravio mobilnik kod tebe u brushalteru. Ni toga se ne bi sećala da ga nije ujutru zvala žena, a ostala mu uključena vibracija. Kad je to bilo? A, opet si pajkio popodne, odlično. Ajde, ustaj, spremaj se, idemo na striptiz, Brana nas čeka u kolima. Kakav striptiz? Muški striptiz. Muški? Muški, normalno. Tamo ti dođe milion žena, raspomam se, posle možda odveš koju hoćeš. Ajde bre, šta me gledaš? Ustaj, idemo na momačku večer, ajde. Ja idem da spavam. Koji si ti papučar? Mlada ti otišla s drugaricama u provode, ti poslednje dane slobode provodiš u pidžami. Ona izvodi drugarice na sok i kolače, vraća se kući u 10. Dobro, nećeš? Ne moraš. Idemo Brane i ja sami. Ako te Katarina nešto pita, bio si s nama. Ćao, papučo. Dobar dan, ili dobro jutro. Kako kome? Čoveče, ne znam šta si propustio. Kako je bilo? Spektakl. E, mora da usaglasimo priču zbog Katarine, ona samo što se nije vratila od svoje keve. Dobro. Reče mi, Brana, da imaš nešto mi pokažeš. E, da. Ovo sam morao da snimim, jer mi niko ne bi verovao. Apsolutni spektakl. Sedi. Pa je sad. Pazi ovo. Ovo ti je ovde Bina, ovo su striperi, a ko je u prvom redu? Anđela. Braca, to je Anđela. Sa drugaricama. I lude su ko struje kumu, mora da mi nabaciš kako znaš joj. I gledaj sad, Anđela, opa, ajmo na Binu. I ona to njega uvati. E, čovječe, nisam verovo da ima ovakav vrat, ko singerica. Ljubiše, vrati, ti srećan čovjek. Sad je meni jasno što si ti s njom 10 godina. A meni je rekao da ide na sok i kolače sa drugaricama. Pa dobro, to mu dođe isto. Umjesto na kolače otišla na lizar. E, gledaj sad, uveće kuma i kreće stereo rad, a? Fenomenalno. Strašno. E, čovječe, jutros kad sam došao, priključim klip na YouTube. 2 miliona pregleda do sad, neš verovati. Moram da idem. E, dodaj mi tu vodu grozniti. Prvo danas, majko, ženiš svoga sina, pa Toma Zdravkovićo, majko, vrati se i na kraju kvaka za sina da nađe majku ne mogu nikada. Eto, ajde, čao. Ej, da vam kažem, Brana već naručio pečenje, tortu i dekoraciju, a htela sam da mu zavrnem šiju što je tražio 80 evra po osobi. Mada kaže da je potrošio na momačko večer. Jeste, pukao je preko 100 evra, da. Pa kako je bilo? Pa savršeno, nemo što veriš. Gde, Ljubiša? U svojoj sobi. Ne potvrdi li tvoju priču, letiš napolje sutra? Šta ti je što zdereš? Au. I to je sve? A, znaj kaj čudva. Siniša, kažeš li još jednu reč za Dalić? 2 miliona pregleda. Jesi videla 200.000 lajkova i samo jedan unlajke. To mora da je neki peder. Taj unlike je moj zato što meni to nikad nije htjela da radi i govorila je da se stidi. E pa, Burazeru, kad sutra budete u braku, više neće moći da te laži. Kakav brak, idiote, zovi Dobrivoje da dođe kod Brane, da sve raskusuramo. Hoćemo još jednom. Puštaj.
Ej, mamo, kako bilo? Samo što se nismo potukli. Matori traži pare nazad, Brana nema da mu vrati. Rekao je, sutra ujutru ili dovedite mladoženju ili ponesite koverat slovom. A da ga ucenimo snimkom, a? Pa to smo mogli, magarče, da ti nisi odmah okačio snimak na internet. Ja pare da nađem ne mogu, a sina da ženim za Singericu neću. Dobro, bre, Kevo, ne viječe, ajde, smislit ćemo neko rešenje. Ma kako rešenje? Nema rešenja, idiote! Možda ja mogu pomognem. Kako? Pa ja poznajem Dobrivoja. Kako ti poznaš Dobrivoja? Pa sreli se pre par godina, ja ušla u auto, pa mi pokazao apartmane na Lekinom brdu. A, zato ti njega eskiviraš. Zdravo, Groza. Ćao. Šta ste odlučili, pare ili svadbu? Nemamo pare, ali imam za tebe bolju ponudu. Šta? Kaj će mi to ne razvoj? Smjela, zašto si to? Šta je vreo? Poruke iz telefona moje čerke. Ćao, Dobrivoje. Hoćemo opet u apartmane. Nemam pojma o čemu ti pričaš. Ona zna. Ovako ćemo, nema kinte, nema svadbe, ali nema ni prljavog veša. Ako nećeš, morat ću da pozovem tvoju gospođu, da se nas dve malo ispričamo na onoj kafici. Malo da razmeni iskustvo, porukice, kapiraš? Kapiraš, a? U redu je, kapiram. Mnogo sam tužan, mama. Toliko sam maštao porodičnoj idili, o njenoj sarmi za ručak. Nedostajeće mi njene hladne noge da me leti hlade. Majka će da ti nađe žensku s toplim nogama, da te zimi greje. Ova zmija ima lošu cirkulaciju, ima da rikne od šloga u 45. Ima da ti nađe mlađu i lepšu. Ova matura krpenjača ko zna da li može da zakači. To si upravo. Ništa ti nemoj da brineš. Iduće godine, u ovo vreme sreće moje, ti ćeš da ljuljaš kolevku sa svojim sinom. Laku noć, sine. Laku noć. Ja tražim posao. Na Facebooku tražiš posao. A gde da ga traži majkici? U kuhinji. Potraži posao u kuhinji, naćeš ga sigurno. A to bi ti htjela, jel da ja budem domaćica? Pa ti misliš da si ja završavala pre fakulta da tebi pržim jaje? To ti je realno. Šta kaže otac Maksim? Kaže, hteli su da me izbace iz crkvenog hora, ali on nije dao. Znači i on je gledao? Pa morao je tata da vidi koliki sam zapravo greh počinio. I? 40 dana strogog posta na vodi i 40 noći 10 oče naš pred spavanje. To nije mnogo. 40 dana prođe za čas. Ti uopšte ne moraš s njom da imaš decu. Ko drugo, sredi se, brate, za dve godine, bole te uše, nama nekad ne ostaje. A misliš da će to da prođe kod Dobrivoja? A nego šta će? Magare treba, znaš, već šta, dok smo noge u blatu. Aj, ne bi bilo loše da Anđela i tebi malo uradi ono što smo videli na snivku. Misliš da će pristati? To će biti bračna dužnost. Katarina, pazi sad. Evo ga, evo ga.